Ovaj video je uspešno uploadovan uz pomoć SBB mreže. SBB. Pozdrav sekiraši, evo nas u Crown Plaza. Došli smo da posetimo našeg dobar partnera, kompaniju Gigabyte, koja pravi event na temu X570 matičnih ploča. Tu će biti neki gosti, bit će neki giveaway. Neđe, odnosno Neđe Kovačević iz AMD-a, će držati predavanje o samoj AMD priči, pa da vidimo što nam je to Gigabyte pripremio. Na ovakvim eventovima se obično napravi nešto što animira novinari i svi ljudi koji su došli. Ovo aktivaciju još nisam video, inače mega je smešno jer sam bukvalno u Frankfurtu na aerodromu u okviru Big Beer Festa, to jest Oktober Festa, pardon, kupio isti ovaj paket, ovo je litar Paulinera, staje bez problema ovde. I cela suština će biti da ko želi da pokaže koliko je kvaliteta novinara. Novinar inače funkcioniše tako što dosta piju piva, inače ne možeš niko drugačije da pišeš non stop o IT-u. Žali se. Cela suština je da onaj ko najbrže popije će osvojiti nešto, takođe postoji Lucky Draw. Dakle, izvlačenje, ja sam uzao broj 20, to je moj srećan broj. Tako da, vidjet ćemo kako će sledeće da nas posluži, ali suština je da se malo bolje upoznamo sa X570 matičnim pločama i da možda postavimo neko pitanje koje nemamo priliku da postavimo. Mnogo puta se desi da ti napraviš neku recenziju, iskritikuješ nešto, a da zapravo proizvođač ima savršeno dobro objašnjenje zbog čega nešto ne radi kako treba ili da li će doći neki update koji će da popravi to i to da i to da. Iskreno, Gigabyte nije imao tih problema kod nas na testu, objasnili smo da su imali onaj problem sa updateom BIOS, tako da vidjet ćemo šta još ima u portfoliju X570. Najbolje hrvatskog modera ikada i skoro pa najbolje balkansko. Mislim, mi uvek možemo se govorimo da ubijemo, znači Nešu i Nemketa. Znači, to je izvodnje. Kako misliš, nema, ima uvek ono drugo. Ja nastavim da budem tvoj PR, znači ono te podižem, znači ono košto sam i njima pomagao, a ti budeš ono što jesi, ba to. Ti nemaš krv na rukama. To najbolji. Ne, da si definitivno najbolji. A čekaj, to ti kuraš sad Nešu da radi još bolje? Ne znam. Ovim reću. Možda. Znači, klima ti se stalica, znaš. Ok, šalim stranu, ljudi, Dario je tu sa nama, tako da baš mi je drago, uvijek je lepo vidjeti vas, prijatelje. Kako ti je ovo, kako ti dobro to ništa, kako? Ušao prije sat i pol, tako nešto. I ono, event je odmah nas? I odmah nas, nema sezacije. To je čovjek, znaš koji na misiji, tako treba bolje. Ne propušta ništa, svugde gleda da sad samo ja. Da vas upoznamo, ovo je moja koleginica Tahni, ona je zadužena za naš region, za region Ex-Jugoslavije i Mađarske. My name is Tahni, and you just cannot imagine how happy I am to come here. Do you know why I'm so happy to come here? Yeah, I thought it was because of Serbian food and rakia, maybe. I'm happy because all of you to come here. Because we want to thank you. With all your support, Nicola and me, we cannot stand here. I hope you can enjoy the event. Thank you. Pretpostavljam se pitate zbog čega sada, posle 9 godina, da konačno imamo prezentaciju, a ranije nismo. Toga što je konačno počelo da bude interesantno. I to zahvaljujući AMD-u. Zahvaljujući AMD-u smo došli situaciju da
se sada svaka generacija u suštini broji da više nemamo 4-5% priznanja, imamo priznanje 15-20%, a to je već mnogo značajno. Ono što je kod Gigabit uređeno kod ZX570, to je da se obezbedi da od najjeftinije, a najjeftinije je naša Gaming X, sve do najskuplje modele koje imamo, da mogu svi modeli da rade. Znači, ne razumemo za to koliko im je TDP, da će raditi jednako dobro od onih najjeftinijih do onih najskupljih. Problem kod kontrolera u ovom stadiju razvoja nove mese delove je upravo u toj toploti gde bukvalno može da se crkne toplota, a u odegraviranju performansama koji ste spomenuli, da, mislim, to je ono ovo. Da. Komponente danas su uzbudljiva stvar. Progres koji je AMD doneo sa prvom generacijom, pa onda sa osveženom drugom generacijom, podigao naše komponente i naše sample-ove i sutra ujutro sam planirao da odnesem kolegama novinarima i onda sam preko noći ja uzeo da nešto probam i daj se sam bio iznenađen koliko nova generacija donesi ubrzanje odnosu na testu. Čitate ili gledate novinare, kad kažu ploča je najbitniji faktor prilikom konfigurisanja kompletnog PC-a. Ona zaista i jeste tako. Kvalitetna ploča podrazumava stabilan sistem i dugoročnu investiciju na koju, ako imate adekvatan procesor, samo nadograđujete procesor. To je ono što omogućava AMD platforma. Da je AMD ima nižu cenu, veće performanse. Znači... Da. I termalno je okej. I ima... To se hvala za performanse. Tako, i onaj drugi višnica, što bi rekli višnica na šlagu, ima napredniju tehnologiju. Na navodni sad koji su YouTuber još nije ni bitno, ali u pitanju su streameri i kupovali su Intel procesore, konkretno DL900K kao ultimativni gaming procesor do pojave 3000 serije. Što je ispravan izbor bio, da me nekom razume što tiče gaminga, ali kad se došlo do streamovanja, pogotovo u 2K rezolucijama, shvatili su da im potreban još jedan kompletan računar. A kada kupuješ još jedan računar, to je još jedna matična ploča, još jedan procesor, još rama, i to je da grafička praktično... Gle, ljudi će pomisliti da je bolje da... Pošto to znači... A ne, cijela suština je dobila sa jednim 3900X ti dobijaš to. Završaš se. Ja volim kad Dule nešto objasni, on objasni to jasno koristički. Znači, ja sam klasični korist. Znači, to kad mi Dule objasni, ja znam da to meni radi to. Završava posao. I to je poenta industrije. Industrija se promenila iz onoga, znam, razumem se u napajanje, razumem se u procesoru, da li taj računar može da bude taj frame per second. Daj mu šansu da upadne. Daj mu šansu da upadne. Kapiraš toplo pivo na X? I šta sad ja moram da vozim? Oki Sekiraši, Isus nije uspeo ništa da uradi tako što je popio pivo, mogo je da osvoji nešto hardvera, dobio je šansu, ali Isus je rekao da zna da popije dosta piva brzo. Ispostavilo se da ima mnogo boljih od njega.
Sa druge strane, ja sam dobio matičnu ploču, što je mega smešno iz jednostavnog razloga što sam na početku, kada smo izvlačili broj kineskim predstavnicima Gigabajta, ispričao da je 20 moj srećen broj. Inače, ukoliko niste upoznati sa kineskom kulturom, oni dosta značaja pridaju numerologiji, astrologiji i slično. Tako da sam ja ispinao priču da je 21 magični srećen broj, da osjećam da mora to danas da se desi, da je to moj srećen broj, i kad su mi izvukli, nikad u svom životu neću zaboraviti facu Gigabajtovih predstavnika. Presmešno. Što se tiče samog događaja, jako dugo nismo imali jedan ovakav hardverski događaj na ovim prostorima, što samo govori koliko je AMD napravio jednu sjajnu stvar. Gigabyte kao jedan od vodećih partnera je napravio odličan posao. Uskoro ćemo predstaviti i Aorus Master matičnu ploču, koja je stvarno ozbiljna matična ploča. Naravno, testirat ćemo i matične ploče drugih proizvođača. Pa da ne tupio mnogo, nadam se da ste uživali u ovom vlogu. Moje ime je Dule, na X forumu znate ko Animan, a mi se uskoro vidimo u nekom novom klipu, recenziji ili šta god to bilo. Ćao se! Powered by Rockstar.